da on će ti da mapu, pogledaj ideje i idi na nju i će dobiješ jednog Avengersa. I onda možda naćiš druge mape, to gledaj brate, da nađeš tri mape da imaš tri različita Avengersa. Gde mi je mapa? Meni mapa je pa druge. Ja ne vidim mapu. Pa pogledaj levo desno. Aha, vidim. Meni je u Lucky Landing. Traži odmah tu neku, ćeš viš na lootovi se spavnuje. Mapa i uznije i idi traži odmah sledećeg. O, dobio sam Kapetana Ameriku. Ja sam. Ne vemo šta radi on uopšte. Njega nisi imao, on može da blokira i da baca ovog on. Iskače nenormalno. Aaaa! Serija, gde da nađem novu mapu? Pa negde na lootovi je bacao, na chestovi izgleda lol. Sad sam našao chest. Lol, ja sam našao išao na chest Ameriku. Ali, na često vi direktno nalaziš, a? Ovo ja sam našao... Ja sam našao ovog... Našao sam pijelu tonu, Ameriku i Iron Mana. Samo mi je pijelu pali se. Da bi Thor leti kao nenormalno. Našli smo šednu mapu. Ma samo chestovi otvaraj mapu su sranje. Ja nisam znao da ima chestovi. Našli sam bow. On je najjači brate, na desni klik imaš grappler. Seri! U stvari Iron Man je verovatno najjači, ima neki aim assist. Hvala! Jao! Da. Da si isplatio super puške što... Tu brojka mi na blazeru još kad ih vidiš. Ali u običu sve damage daje od... Tako puško ću da bacim i da nađem. Eru. Imaš materijali, skupljaš kad razbiješ stvari. Ajde, 62 metal. Thanos će se spamnuje, spamnovao se Thanos. Ču uzne crveni gamestone. Znači, krećemo na Thanosa, a? Gledaj, ova ideja za kasao dole. A ili pijemo sobe 100 života, ili pijemo sva 100 života, onda je sada i gađi. Sada krećemo. I ne može se mnogo zanositi sa Thora, mnogo je očajan, brate, kad upadeš u njih, razbiju te. On ubeđi na najveći za laser. Ko? Pa, Iron Man. Nemam ja Iron Man. Ne zdi, Arrow je dobar. Ja
ovaj i ovo zove brega. Lele, ba šta je onaj tamo? Kapetan, kapetan mnogo dobar brega. Stano sam si našao šta? Ne. Tam nisu, tu je nešto. Evo ga. Da. Ujebo te bo. Vada je... Daj mi aeromena. Bebe. Moraš... Najjači, brate. Ma, ne kažem. Dobro i onda... Ali sam nafragao, brate, 7 kila. Sve sajr od mene. Brate, ja sam srednji. Hvala, brate. Ti branite stomčno. Pa da, nije ulazio. Ne, ne, ne.
Da, bilo. Daj me, brate, ubiš da imaju ovaj laser protiv. Brate, za to ti treba kapetan, da se štiti. User joined your channel. Evo nas bi mi to. Evo igramo Avengers. Ne, mi je da bi ti Pobjeđujemo ih, a? Dobro.